Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo da snimamo košarku NBA-vaj, tako da, eto, imamo tu neke pekove da otvaramo, pa prvi put na mom kanalu. A mi pre toga idemo jednu utakmicu da odigramo da se... Čekaj, da smanjim zvuk. 21-26, da, ova utakmica je bila neka što sam ja igrao sinoć. Tako da, ajde da je završimo do kraja, palite taj like, subscribe, ajmo nekih 15 lajkova. Tako da je to. Evo je sinoć je mi ja igrao. 31-26 ih vodim, tako da... Majstore, ne znam da igram, pre 3 dana sam instalirao. Ali, okej. Zadnja je četvrtina. Op. Opa. Opa, trojka. Mat. Turin, kako se zove, ovaj. Trojkica, laganini, ljudi. Uzmim jebotonu. Jebotonu šupak. Uje. Kak tako možeš? Ej, majstore. Majstore, bravo. A, pa kako nije kad je 20, pa kako to? Butler, ovaj mi je najbolji 85. Ne, lopta, uzmi mu, pa šta se bojiš, nije bička to, nije to beba je, nije to konj, idi kurec. Ovo nije dobro, 32, 34, ovo nije dobro, ali ćemo da vidimo kako će da bude, bravo. Doktorski Maturin ovaj, ne li ga tako zvati, ako nije ispravite me, uzmi lopta, uzmi. Moj Maturine, jebote. Joj, ljudi. Kuzma, kurac. Kako tako maš? Kako maš i... Jebem ti se meni. Ovo nije dobro nikako. Nije dobro. Bro, Garnet! Ovaj 2 metra. Jel go? To je gol, nije gol nego koš. Opa, imate 6 sekundi. 6 sekundi! Okej, stani, smiri se. Ne! O, brate, sad sam ga najebo, ako primi. Ne, nemoj molim te. Najebo sam ako primi. Ne, jebi me, prijatelju! Nemoj, molim te, ne. Ulazi, da. Okej, nema šanse, to da uđe 36 ili 4. Op, lete je trebovi. Rešena utakmica, a mi sad možemo da krenemo na... otvaranje. Pekova, gdje su pekovi? Ne znam ja tu gdje, šta se ubijam? Možemo da krenemo na otvaranje pekova, ako što vidite tu imaju neki pekovi, a to mi nemamo za to, razumiješ. Para, prvo idemo ovo, pro pek. Znači buraz, pro pek. Ovo je opasan pek. Ovo je kidalica pek, 100%. Aj, se... Sve pide! Dobro, ajmo da otvorimo ovaj za 100 ovih para. Ajde vola. Yes, normalno. I ovo ja mislim isto propet, ne znam šta je. Okej, 3 nova igrača. Okej, ovo ljudi brutalno, 50 kredita i 200 ovih XP-a. Ovo sve ne siđe, ljudi. Imamo vest, da vidimo samo tu šta ima, dudu tu ništa. A game time, šta je game time? Ja to znam. Idemo ovdje, nešto to. Live pass, što je tu? Što je tu, kuda se dajem za to ja? Ima i ovdje neki pekovi, ali to mi se ne otvara.
Imamo ovaj flipjak. Flipjak koji sam pripremio, nisam otvarao ništa, sačuvao tu, nek stoji komu jebe majku. I naravno šta se dobije, dobije se... Da dobije se ništa, naravno. Evo ga ljudi, evo ga, pek, pek se otvara. Okej. Okay. Molim te. Tri nova igrača, aj prvo ovo. Znači, tri nova igrača. Ajmo prvo od ovog. Okej. Okay. Okej. Okay. Dobro je. Dobro je. Mogu da kažem da je loše. Ali ajde samo da... Što sam ja još? Imamo još, ne brinite se. Imamo još četiri peka da otvorimo. A to su ova za 10.000. Od 70 do 90 overall može se dobije. Tako da, kad bi dobio nekog 90, to bi bilo kidalica. Tri nova igrača. I, okej, okay. Imam, dobro, iskreno ovo nije loše, još jedan propek, pa ovo je brutalno, brate, i, dva nova igrača, 77, okej, okay, može da, prođe. Ovaj pek, aj molim te. Nešto dobro, aj molim te. Dobro, kredit, naravno to ništa. Stop. Okej, okay. 82, okej. Okay. Šta je? Šta bi bilo? Remind mi, šta je remind? Tjama, aha, dobro, tek za 17 sati. Znači, ne možemo više pekova ništa. Gotovo, kurac. Ništa, ljudi, ajde. Idemo da odigramo u takvicu da upgradujemo malo naš tim. Da vidimo, ovdje ili imamo koga imamo. Ko je bolji? Da vidimo, dobro, dobro. Verujem da je ovaj bolji, verujem. Ovaj je bolji. Ovdje imamo 70 osmicu. Ubiti Budelton, eto, šta zgodi je. Dobro, ovdje ni spec, ovdje bi igrač tako mogli da se vama, verujte meni. Okej, ja sam iz dvojka. I ovdje imamo 79, opet je bolje od onog, tako da ja se ne žalim. Ne žalim se, tako da pišite mi da li želite još košarke. Da snimam. Znači, naš je tim prejak. Aj, naša. Napisa, jes. Naš je tim prejak, tako da, eto. Uzeta lopta, ide. Ovaj majmun, 82, pokušava 22. I... Dobre. Skaham, skuvam. E pa da, ovo je dobro baš. Evo ga, jedan opasan napad, ide opasna trojka, ide trojka, ide, al kurac. Zakucaj. Nije, aha, dobro, ovo je dobro. Evo ga, ljudi, zakucavanje, sjaka. Dobar, loše, dobar. Nije dobar. Što ljudi, ovdje ćemo mi da stanemo. Ako želite nastavak, palite like i subscribe. U sljedećem videu ćemo da završimo ovo, tako da pozdrav.